Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i još jedan novi video. Kao što vidite, reč je o favoritima i ne pamtim kad sam posljednji put snimala favorite, međutim imamo ovdje nekoliko proizvoda koje zaista želim da vam istaknem, pohvalim, preporučim. Tako da sam odlučila da snimim jedan kraći video, dakle ovdje imam samo 6 proizvoda, ali 6 proizvoda koje zaista od srca mogu da vam preporučim da kupite, da probate, zato što sam ja prezadovoljna. Imamo tu jedan miks, dakle po nešto od šminke, po nešto od kozmetike, vidjet ćete već sve u nastavku. Inače, danas mi je dan za snimanje, već sam snimila malo pre Sinsay Haul, to bi trebalo da je već na kanalu, trebalo bi da ste to već mogli da gledate, ukoliko niste, ostavljam vam link ispod u opisu. A mi krećemo odmah i krenut ću od proizvoda koji me bukvalno na prvu oduševio. Radi se o ovom Sew mistu za telo koji se zove Love Blossom. E sad, moje pakovanje malo ružno izgleda jer od vrućine se ovdje bilo nešto nalepilo. Međutim, zanemarite to, ovaj proizvod je toliko lep, toliko divno miriše, toliko bogato, toplo, sočno, egzotično, ne znam šta drugo da vam kažem. Inače, trajnost nije sad 2 dana, nekoliko sati je, međutim, toliko divno miriše da sam ja ovim oduševljena. Ovo možete naći na sajtu Magic Beauty, ostavit ću vam linkove za ove proizvode, nadam se da ću uspjeti da ih pronađem, pa da možete direktno da, dakle, kliknete na link u opisu ovog videa. Ja sam ovo uzela u onom nekom summer boxu sa još 6-7 drugih proizvoda, tako da zaista nisam imala ideju kako miriše, ali, kažem, oduševila sam se, tako da ako mene pitate, ovo je zaista nešto što treba probati. Ispisat ću vam ovdje negdje na ekranu koje su mu note, jer ja sad stvarno ne mogu da se setim. Znam da sam gledala, još kad sam ga kupila, zanimalo me koje su note, ali, kažem, ako mene pitate, ovo je predivno i velika preporuka. Zatim, šta ćemo sljedeće? Ajde da vam pokažem kremu za tijelo. Ovo je jedina, da kažem, stvar od kozmetike, od mazalica. Radi se o ovoj miksa kremi za tijelo koja se zove Intensive Firming Body Lotion, 9% biljnog glicerina i vitamin E, i piše da je za suvu kožu, da je instant taj neki toning efekat, odnosno da zateže kožu. E sad, ja ne mogu reći, ne mogu da vam obećam da će potpuno da vam zategne kožu jedna krema za tijelo, međutim, efekat koji ova krema pruža, sama formula u smislu koliko lepo legne na kožu, koliko se brzo upije, i treća stvar, kako lepo miriše, ovo je fenomenalno. Apsolutno svaka preporuka. Kaže da je za intenzivno učvršćivanje kože, ali sad ne mogu da vam kažem da će, kažem, ne mogu da vam kažem da će, kažem, ne mogu da vam kažem da će vam zategnuti kožu, ono, da ćete biti zategnuti kao da ste trenirali mjesec dana, ali zaista ima neki onako instant efekat kao što i obećava. Kako, zašto, nemam pojma, ali opet kažem, nemojte da očekujete od kreme da će da učini čuda. Sa druge strane, kažem, sve ovo što sam ostalo navela, ovu kremu čini, što se mene tiče, fenomenalno. Mi zaista obožavam da je mažem. Nije nešto bila skupa. Ja sam je kupila pre nego što se Ognjen rodio. Znam da sam tad bila naručivala nešto iz Lilija, čini mi se, pa sam je tad poručila. Zatim, hoću da vam pohvalim ove Essence kapi za brzo sušenje laka za nokte. Ja mislim da sam posljednja osoba na svijetu koja je ovo probala, jer sam ja godinama koristila onaj Avonov sprej za brzo sušenje laka. Međutim, rekla sam vam pre nekog vremena da nemam trenutno od koga da poručim Avon, da mi je glupo da plaćam poštarinu ako ću da naručim samo taj sprej koji ono ne košta ni 500 dinara, pa sam odlučila da dam priliku ovome. Ovo je fenomenalno. Ovako, kad nanosim, vidim da je to slična vrsta, mislim, sličan je proizvod kao i onaj Avonov sprej, samo što se ono naprska, ovdje kanete pipeticom po 1 do 2 kapi na svaki nokat. Jako brzo osuši lak i zaista radi to što obećava, tako da što se mene tiče, ovo ću da kupujem do kraja života. Vrlo rado bih opet uzela i onaj Avonov sprej, međutim, kažem, nemam sad od koga u blizini da poručim, a ovo mi je dostupno Lili DM, tako da to je to. Dugo će i da traje, jer sam ja ovo već dosta puta koristila, vidite, skoro da nije ni potrošeno, jer vrlo mala količina je potrebna. Nokti su mi sad baš lepo izrasli, inače mi jako brzo rastu, i kako porastu, ja ih odmah sečem, jer mi je nezgodno s malom decom.
pogotovo sad s ognjenom, ajde Marija je već malo i veća, ali uvek se bojim da ću zakačiti ognjena, da ću ga ogrebati i slično, pa sečem nokte, tako da već za nekoliko dana ću ovo odseći, ali sad su mi baš, baš jako lepi. Sinoć sam ih namazala, koristila ove kapi za brzo sušenje i nisu mi ostale nikakve brazde ni posle spavanja. Tako da, eto, ali hoću da napomenem da ipak ako tek namažete i posle 5 minuta legnete, moguće da ćete imati one brazde i linice i čuda od spavanja. Mislim, ovo nije sad čudesan proizvod, ali kažem, jedno sat vremena sam sigurno posle mazanja noktiju bila budna, posle sam legla, nije bilo problema, dakle nema nikakvih tragova. Šminku ću ostaviti za kraj, pre toga ću vam pokazati omekšivač koji sam vam i pokazala nedavno u jednom haulu. Mislim da se video zove Haul svega, linkove ću njega da pogledate ukoliko niste. Uglavnom, prisetila sam se koliko ovaj klasični bohor dobro miriše, koliko veš lepo miriše posle pranja, koliko me podsjeća na dom. Već sam vam rekla da je mama jedno vrijeme koristila bohor i zaista fenomenalno miriše. Ja ne znam na što ovo tačno miriše, ali je toliko lep i drag miris da ne mogu to da vam opišem. Ukoliko niste probali, probajte. Nije skup proizvod. Ovo veće pakovanje, ne mogu da se setim koliko je koštalo. Slagaću vas sad da vas ne bih lagala, proguglajte, kažem, potrudit ću se i da ostavim link pa pogledajte, ali ovako kad gledate ovo pakovanje vas verovatno neće privući, ali kad ovo pomirišete, verujem da ćete se zaljubiti isto kao ja. Sljedeći proizvod me također oduševio, volim kad pričam ovako o proizvodima koji su divni i koji super rade svoj posao. Imam ga i danas na licu, reč je ovom Maybelline Super Stay Skin Tint tečnom puderu. On dolazi sa pipetom. Ja sam vam u posljednje vrijeme više puta spomenula da hoću da kupim neki novi puder ili pudere i kupila sam dva, ovo je jedan od ta dva. Ja sam se apsolutno oduševila. Prvi dan kad sam ga nosila, krenula sam da ga nanosim na lice i očekivala sam da će biti ređe teksture, međutim nije jako redak, onako srednje, nije ni jako gust, ali kažem nije ni redak ono da vam klizi po licu. Očekivala sam i manju pokrivnu moć. Ne znam, nisam imala uopšte velika očekivanja od ovog pudera, iako sam ga kupila po vašoj preporuci, vi ste mi ga hvalila. Ja dugo nisam koristila Maybelline pudere, ne sjećam se kad sam posljednji put kupila, međutim ovo toliko lijepo izgleda na licu. Taj prvi dan, posle nekoliko sati sam se pogledala u ogledalo onako bez veze, kao još što mi lice lijepo izgleda, koliko mi koža lijepo blistavo, pokrio je puder onoliko koliko je potrebno da prirodno izgledate, nije cement, prosto ovo je neka vrsta, nije serum pudera, ali pudera koji je više tu, više neka laganija varijanta, blaga do srednje pokrivna moć i tako dalje. Nijansa koju ja imam je 0.3, ona meni odgovara, ovo je najsvetlija nijansa dostupna kod nas. Možda bi mogla za mrvicu da bude tamnija, ali opet kad nanesem i bronzer i sve ostalo, to se sve nekako fino izjednači, tako da što se mene tiče, ova nijansa je super. Ako koristite neke slične nijanse pudera kao ja, možete ovo isprobati. Mislim da inače nije veliki izbor nijansi, nažalost, to je generalno situacija kod nas, ali kažem, ovaj puder je otkriće mog života. Kupila sam još jedan, kao što rekao, Essence of, da li se njihov zove nešto Skin Tint, možda i ne, nisam sigurna. Uglavnom, njega sam tek juče prvi put probala, tako da neću vam još ništa govoriti. Kad ga malo detaljnije isprobam, ispričat ću vam svoje utiske, ali reko, ajde, vrijeme je malo da se vratimo i testiranju šminke. Zaista mi je to falilo, ali mi je uvek nekako prioritet da kupim neke druge stvari. Uvek se između toga, da li da kupim nešto novo od šminke sebi ili nešto deci, uvek kupim deci, mislim, normalno. Ali eto, sad sam malo i sebe počastila. Posljednji proizvod za ovaj video jeste jedno rumenilo, evo kako izgleda, imam ga već neko vrijeme, reč je o Wet n Wild rumenilu u nijansi Bed of Roses. Ono je mat i kamera nažalost ne prikazuje verno njegovu nijansu, međutim ono je onako rozikasto kajsijasto, ne umem drugačije da opišem. Imam ga i danas na licu i ovo je rumenilo koje sam nosila u 99% videa u posljednjih par mjeseci, jer je zaista divno. Ja sam ovo kupila u demo na onoj njihovoj akciji 1+1, bilo je ovo rumenilo i još jedno, ne sjećam se koja je to nijansa, druga bila, ne znam da li je to dostupno još uvek, bilo je dostupno duže vrijeme, nije bilo rasprodato, pa eto, treba pogledati, ali mislim da čak i da kupite samo njega, mislim da se isplati jer je zaista jako, jako lepo.
ima dovoljno pigmentacije, opet lepo može da se izblenda, može da se uklopi sa različitim drugim nijansama na licu, tako da što se mene tiče, ovo je super varijanta. 6 grama ima u proizvodu, rok od otvaranja 24 meseca, dobro, to sad nije ni nešto pretarano bitno, ali kažem, ako mene pitate, jedno predivno, predivno rumenilo. I to su svi proizvodi o kojima sam želela da vam govorim u današnjem videu. Zaista su svi oni moji veliki favoriti. Ja moram sad da se ovdje namirišem. Ovo je predivno. Mm, toliko divno miriše da ne mogu da vam opišem. I sad razmišljam kao kad bih vam rekla da kupite jedan proizvod iz ovog videa, koji bi to bio, ne mogu da se odlučim. Prvo sam pomislila možda mist, ali sam onda pomislila, ali puder je divan, ali i ovi ostali proizvodi su divni, ne bi bili favoriti da nisu. Tako da, eto, pišite mi ako ste probali nešto od ovih proizvoda ili ako kupite nešto po mojoj preporuci, voljela bih da čujem kakvi su vaši utisci. A mi se družimo, nadam se, u nekom novom videu. Drago mi je što se radujete, što sad redovnije snimam i redovnije objavljam. To mi je svakako velika motivacija da to i nastavim da radim. Svakako onoliko koliko mogu, naravno, pored dece. Baš sam vam sinoć postavila boks sa pitanjima na Instagramu da me pitate šta želite, jer se nismo kao dugo tako družili. I jedno od pitanja je bilo kako sve postižeš sa dvoje male dece. Ne postižem. Nemojte da verujete Instagramu gde vam ljudi prikazuju kako i rade i provode vreme sa decom i kuća im je blistava. To je nemoguće ako nemate spremačicu, ako nemate dadilju, ako ne, mislim, sve to zajedno. Tako da nemojte loše da se osjećate kad vidite tako nešto, jer to vrlo često nije tako i evo ja vam kažem, nemoguće, mislim, evo, kod meni je nemoguće sve da postignem. Svakako, deca su prioritet, sve ostalo koliko se stigne. Uglavnom, jedan dan mi je kuća čista, drugi dan je kuća u haosu, ali sam provodila vrijeme s decom i nisam imala vremena da čistim. Jedan dan ću uspjeti ovako da snimim 2-3 videa, pa onda mjesec dana neću uspjeti da snimim ni jedan, to je prosto tako. Morate se pomiriti sa tim i kažem, ako ste u takvoj situaciji, nemojte da se osjećate loše ako vam se čini da ne postižete ništa, jer postižete mnogo samo ako ste s tom decom, a sve ostalo što uradite je dodatni plus. I ja se vrlo često ne osjećam tako, ovo je podsjetnik i za mene, nemojte sad da mislite da sam ja tu nešto izmislila toplu vodu, dakle, apsolutno nisam, ali eto, htjela sam da vas podsjetim na to, zato što znam da ima dosta mama koje me prate, koje imaju sitnu decu i pitaju se što tada radim, gušim se, davim se, nemam vremena za sebe, nemam vremena ni za šta. Vrlo često se i ja tako osjećam. Prosto treba se s jedne strane pomiriti s tim, a s druge strane naći malo vremena iza sebe. Eto. Uglavnom, niste same, da ne dužim. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!